I evo ga Laki u akciji. Mislim da ima lepu ribu. Ovo mu je već treća. Od pola četiri. Malo ga muči. Ali će da uspe. Nadam se. Skače kao žirafa. Sreća ima velike noge, možda preskoči. A ovo je stari šaran, nije novi proliz. Ajde, Laki, u akciji možeš sam da te žiraš. Vučeš Merlo unazad, vučeš Merlo unazad. Idi, idi.